Tender za zaprašivanje komaraca završen je na vreme, tako da se ne očekuju problemi kada je u pitanju borba sa komarcima, kažu u ciklonizaciji. Larve odraslih komaraca očekuju se za 2 nedelje u priobalju Dunava, kada će početi i tretmani protiv njih, a ovih dana na kanalu u Futogu tretiraće se odrasli komarci. Upozoravaju se pčelari da je preparat toksičan za pčele i da košnice treba ukloniti najmanje 5 km od mesta tretiranja. Zaprašivanje iz vazduha se radi protiv odraslih komaraca kad je reč o zaprašivanju. U početku se naravno uvek rade larvicidni tretmani, to je preventiva i to su daleko efikasniji tretmani. Mi se trudimo da na taj način, posebno biološkim preparatima, a ne upotrebom hemijskih preparata, rešimo najveći deo problema. Zaprašivanje idu na kraju baš gde se ovi biološki tretmani ne pokažu kao efikasni. Od aprila do septembra aktuelan je period razmnožavanja komaraca, koliko će ih biti zavisi pred svega od vremenskih prilika i količine padavina. Biološke BTI tablete za uništavanje larvi komaraca podeljene su svim domaćinstvima sa individualnim tipom stanovanja, a kako kažu u ciklonizaciji za jedno 15 dana, ovaj postupak deljenja tableta biće ponovljen. Tokom letnjih meseci povećan je i broj buba švaba u Novom Sadu, mada se tretmani protiv ovih buba obavljaju tokom cijele godine u okviru redovnog održavanja. Zahvaljujući tome što je ove godine uz podršku grada urađena sistematska akcija dezinsekcije i deratizacije i urađene su mapiranje žarišta buba u gradu, mogu da kažem da je broj poziva znatno smanjen i da je Novi Sad u ovom momentu sigurno jedan od najzdravijih gradova za život kada je reč o ovom segmentu. Svi koji imaju probleme sa insektima mogu se obratiti call centru ciklonizacije pozivom na broj telefona 641 2322 kako bi ekipe mogle izaći na teren i sprovesti dezinsekciju.